Dragi moji, dalje smo u predizbornoj kampanji, godine 2114. I ono što želimo sada da vam pojasnimo je par tih nekih fraza koje stalno čujete. Kampanja, engleski izraz, door to door, od vrata do vrata, tepih. Raznorazni su to izrazi stranaka koje žele da privuku svoje glasače da bi, jel te, na izborima glasali za njih. Međutim, pitanje je da li mi obični ljudi u stvari razumemo šta je to kampanja door to door ili u tom prevodu našem od vrata do vrata. Da li ste vi svesni u stvari ko to radi, kako radi, zbog čega radi, koji je krajnji cilj tih ljudi koji se rastrče jednostavno po vašim ulicama, po vašem gradu? Šta u stvari oni žele i kako to u stvari izgleda? Da li vam oni samo dele tamo neke letke ili tu ima još nečeg i više od toga? E sad, naravno, mi uvek želimo da budemo na licu mesta, da vama to malo više pojasnimo i da kompetentne ljude, dakle, dovedemo da vam te stvari onako iznesu na videlo i da na kraju krajeva i zabeležimo kako to u stvarnosti izgleda. Tako da i ovom prilikom imaćemo jedan zanimljiv slučaj, vrata su tamo iza mene. Otprilike ta prva asocijacija je od vrata do vrata. Eto, vrata su iza mene, a i jedan mladić koji je vrlo aktivan u ovoj predizbornoj kampanji upravo stiže. Dobar dan, vi radite te predizborne kampanje, radite i ovo od vrata do vrata, da, tako? Da, da, vidjet će gledalci da ne bi otkrivali sve tajne kako je... Naravno, mi smo tu doveli nekoliko kamera, ali jer teško to da se radi od vrata do vrata i... Zanimljivo je da vam kažem, jer uvek ima onih potencijalnih dobrih građana koji žele da glasaju za nas i onda im treba doći uvek na noge i objasniti im zašto treba da glasaju za nas. Dakle, dobro, da mi ne dužimo mnogo, kampanja od vrata do vrata, malte ne prvi put u ovoj našoj zemlji, to je rađeno stalno i radi se svaki dan, sačekat ćemo malo, gospodin ode do vrata i vidimo šta se tamo dešava. Pa jebe domaćine, bre. Dobar dan, poštovanje domaćine. Evo dobar nas dan, šta je bilo, u kampanji od vrata do vrata. A pre, bili ste već u ovu kampanju, tako? Pa idemo opet da se ne zaboravi, vi morate sve da... Ma ja samo... Zašto, pa izbori taman, su, gospodine. Taman sedo da gledam. Šta, opet gledate promociju? Grand Paradu sam gledao. Ej, bre, Grand Paradu, imate mnogo lepše ovde da gledate kad dolazimo non stop. Dobro. Čuli ste za kampanju? Od vrata do vrata, čuo sam. Ili imate vi vrat? Pa imam ja vrat. Ja sam davao one glasove, kako se Ma, zove. Ma vrat jer imate, pitan vas. Ove sigurne glasove, to sam. Ili imate vrat? Ano, imam, evo vrata. Ne, vrat. A vrat? Pa evo, gledaj koliki mi vrat. Lele! Dobro, gospodine, dakle, ajde recite nam, videli smo ovo kako je? Od vrat znači, A do vrata. Znači, a to je od vrat A do vrata. Do vrata. Pa šta se desilo sada, napali ste onog čoveka, ja nisam razumeo. Pa shvatit ćete, znate kako, svih ovih godina, od birača i od svega, sve smo uzeli što je moglo da se uzme. Jedino je ostalo da im ispijemo krv na kraju. Ništa više. To je sad kampanja od vrat A do vrat A. Znači, u suštini, vi ste im isisali to malo krvi što im je ostalo. Trebalo je da se isisa ovom narodu ono što je ostalo. Aha, i vi to radite, dakle, u kampanji. U kampanji. Poštovani gledalci, ja stvarno nemam šta više da dodam. Dakle, gospodin je rekao, s tim biračima je sve uzeto, ostalo je još samo da im se isisa krv, jel te? I onda videli ste kako je dotični gospodin, koji je, nažalost, tragično preminuo, završio ovu priču. Malo je potresna, ali šta da vam kažem, izbori su u toku 2114. Na kraju bih zamolio sve naše drage građane da malo povedu računa o higijeni, neka ovaj gospodin, da im uvek bude vrat čist, oni koji su malo zadrigli, da se malo oslabe, da se vide vene, da bi mogli da isisamo ono što im je još preostalo.
Dakle, ovo je za kraj stvarno. Povedite malo računa o higijeni, dakle, dok je kampanja u toku, još neke dve nedelje, jer se sprovodi ta kampanja od vrata do vrata, sve stranke rade, dakle, da budete čisti, svake večeri se redovno kupajte i kao što je gospodin rekao, oni koji su malo deblji da malo smanje sa hranom, ne bi li se do njihovih vena lakše došlo. Dakle, uživajte u svemu tome i vodite računa o higijeni. Ova godina je bila jedna od najgorijih u posljednjih možda i 50 godina. Međutim, pčelari se ipak snalaze da očuvaju našu u svetu priznatu pčelu karniku. Znate, ona se tako zove. I da vam kažem, uzimajte med. To je najbolja hrana, prirodna hrana za čovečiji organizam. Ja sam u 78. godini starosti